Danas je 1. maj i dobro je sada. Ajde, sad zatvori. Ajde. Znači, ajmo. Mi smo krenuli zakaj nas ovi nazvirali, ne daj Bog. Ja imam svoje kako se reče. I opet ima svoj je. Jesi primetio? Da ne je bilo 25 Smo dobro otpili. Smo dobro otpili. Ja sam mislila da ne možete da vas čula, gledam i stula, Rekao sam ti zato ste mi. Daj ga. Nisi latinist, jel? Slave, daj.